Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj predivan video. Želim da podelim sa vama moje utiske sa Sinaja iz manastira Svete Katarine i ono što sam tamo čula i naučila želim da podelim sa vama i da vam prinesem sve moje utiske. Hoću da vam kažem da nam je tamo sveštenik Stevan rekao je da svaki hrišćanin u životu treba da poseti tri mesta za vreme svog života. To je Sveta zemlja, manastir Svete Katarine i Sinaj, jer se Sveta Katarina manastir nalazi na Sinajskoj gori i treba da poseti Atos. Atos ne mogu da posete svi, mogu samo muškarci. Ja sam zaista presrećna da sam imala prilike da idem u Svetu zemlju, u Jerusalim i obiđem sve manastire koje smo mi obišli i iskreno volela bih da idem ponovo. Ono što sam posebno doživjela, zaista na jedan fantastičan način, na jedan tako bogugodan način, na jedno to je takvo jedno Bogu ugodno, jedno duhovno putovanje. Kažu da je to najveća investicija u svoje kulturno obrazovanje u životu, to je putovanje na Sinaj i manastir Svetu Katarinu. Preporučujem svima koji mogu da tamo odu, jer tamo će i oni koji su jako duhovni, religiozni, veruju Boga, da dožive još veću radost, još veću sreću. Ja sam se, mogu da vam kažem, već svima sam rekla da bih išla ponovo i kad god da bi se organizovalo sad uskoro, ja bih išla ponovo. Znači, u ovom videu želim da vam pričam moje iskustvo iz manastira Svete Katarine i sa Sinaja. Ja se nisam penjala na Sinaj, odmah da kažem. Imam tri videa već postavljena. Vlog koji sam snimila iz manastira, možete da pogledate, snimila sam o monahu Stefanu, o kome ću sada da vam pričam malo u ovom videu, to da možete da pogledate, i snimala sam penjanje na Sinaj, jer grupa od skoro nas 30 i nešto je bilo, nas možda 3-4 nismo se penjali, svi ostali su se popeli. Ja iskreno da vam kažem, nisam imala želju, prosto i znam da ne bih mogla jer je mnogo teško, ali naravno uz Božju pomoć je moguće. Možda bi sada kada bih išla ponovo, možda bih se penjala, jer možda se penje i kamilama do određenog dela, onda mora peške određene stepenice da se pređu koje su monasi napravili na vrh Sinaja i mislim to iskustvo treba doživjeti, međutim bilo je jako hladno kada smo mi išli i ja sam se divno osjećala u manastiru Svete Katarine. To je nešto što stvarno treba da vidite. Ja sam već pričala da u manastir Svete Katarine ne može da se ide ovako neorganizovano, neprijavljeno, jer manastir Svete Katarine čuva vojska, nalazi se u Egiptu, za one koje znaju, mi smo putovali iz Izraela, smo prešli do Izraela avionom, onda smo prešli u autobus koji nas je od granice sa Izrael-Egipat vozio jedno 2,5 sata do manastira Svete Katarine koji se nalazi na Sinaju. Usput nas je mnogo puta vojska pregledala, mnogo punktova ima, jer rekla sam, vojska čuva manastir. I čovek koji ima, mislim agencija koja ima dozvolu, ima sve mogućnosti da vidi, doživi manastir, da ide na liturgije, na jutarnje, na večernje službe, da doživi na pravi način. Manastir Svete Katarine ne dozvoljava i ne daje svima dozvolu, prosto pravoslavni jedini su oni koji mogu da se poklone moštima Svete Katarine, koja je živela u 3. veku, a umrla je u 4. jer je 305. godine umrla. U manastiru se nalazi njena glava i njena ruka i u manastiru se nalazi njen prsten na njenoj ruci i verujte mi, ja sam ovako gledala njenu ruku, mislim svi smo se poklonili njenim moštima, poljubili i na njenoj ruci se nalazi prsten za koji kažu da joj je dao Isus, ona je stradala za Isusa jer u to vreme hrišćanstvo je tek počelo da se razvija u Egiptu i ona je bila za Hrista i stradala je, sa 18 godine je ubijena. Evo kako izgleda, evo pogledajte, ova ikona je, ja sam dala sveštenicima u manastiru da je drže kod njenih moštiju i ovu ikonu sam ja
donela kući i mnogo sam srećna da imam. To je Sveta Katarina, ona je tako prelepa i mlada je stradala, a bila je kod moštiju, kod njenih moštiju prenoćila, pa sam je sutradan uzela. Ovo je prsten Svete Katarine koji sam ja dobila, može da se kupi u manastiru. Evo ovako izgleda i ovaj prsten je karakteristično da se vadi iz kutije, daje se svima, a može da staje na svaki prst, može. Ovde je Sveta Katarina na slici, mislim da ćete malo teže to da vidite. I od svetla i od tako, ali ovde je njena glava i njena kao ikon, njena ikona ovde nacrtana i tako, to je nešto što je stvarno predivno imati i sveštenik nam je rekao kada je neko bolestan i kada je nekom potrebno, slobodno mu dajte da stavi na prst i da se pomoli, jer ovaj prsten pomaže svima koji veruju da se pomole, da budu izlečeni. Znači, ovo je Sveta Katarina. Ovo što ću da vam pokažem, to je, sve vam pokazujem iz manastira. Ovo je Isus kojeg sam ja donala, imam nekoliko ikona ovakvih sam donala, Pantokrator, jer njegova ikona original, ova ikona Pantokrata, nalazi se u manastiru i stara je jako, napravljena u 6. veku i naslikana je voskom i prirodnim bojama. A vi, kao što znate, Pantokrat, svedržitelj, pomoćnik veliki, ova ikona jako pomaže mnogima verujućim ljudima kada se njoj pomole. Ona je, pola lica Isusa je nacrtano božansko, a pola lica je nacrtano, naslikano ljudsko. Tako da su njegovo jedno oko drugačije, jedno drugačije, u stvari pola lice drugačije, pola lice drugačije. I ja imam video, evo tu ću sad da vam pokažem, možda pogledate, ja sam slikala u, imaju veliku biblioteku gde su izložene knjige iz 100. godine. Iz 100. godine, to je neverovatno, ja sam se oduševila. U Svetoj Katarini možete da osjetite i da shvatite da Bog je postojao, da je bio živ i toliko zapisa tamo ima. Njihova biblioteka je toliko velika, imaju evanđelje, imaju srpski psalter koji se čuva, sada da vas ne lažem, ne znam tačno iz kog veka, ali imaju srpski psalter, sve je jako staro i sve se jako mnogo čuva i tamo je nešto neopisivo, tamo je nešto drugačije. Ja kad vam kažem da ja želim ponovo da odem, ja kad bi bilo prilike, ja bi sada ponovo otišla. U kontaktu sam sa jednim bratom koji je, mi nas četiri iz Londona smo sve skoro u kontaktu sa njim, koji tamo radi, jer Egipati čuvaju manastir, ljudi rade mnogo u manastiru i on mi je poslao video gde je tamo sada padao sneg. A ono što je najvažnije, kada smo mi bili, padala je kiša. I nama je sveštenik rekao, ja sam snimila to, mislim da imam u tom videu, ako nemam, možda ću da stavim u ovom ili u nekom sledećem. Sveštenik nam je rekao da kada odete i pričate sa nekim da ste bili na Sinaj, kažete da vam je padala kiša. Kiša je padala možda samo pola sata i sve smo pokisli. Međutim, kiša pada možda jedno dva puta godišnje, a da vi budete prisutni baš tih pola sata kada kiša pada, to je prosto neverovatno. Mi smo bili prisutni da je kiša padala na Sinaju i eto, ja prenosim vama. I manastir drže Grci, to da vam kažem samo, znači pravoslavni je manastir. I ima i Rusa, čula sam, pevaju na ruskom i mnogo sam snimila, ako vas interesuje, stavit ću te videe kako oni pevaju i cijela liturgija i jutarnje službe i večernja se služi pod svećama, samo nema nikakvog svetla unutra, crkva je prelepa. E, za Stefana, znači ove sveće smo dobili od jednog brata koji tamo radi, koji nas je vodio da nam otvori prostoriju gde se nalaze mošti monaha Stefana.
Stefan se zove baš Stefan i kažu neki da je bio Srbin, ali samo Bog zna, ja sam rekla u tom prethodnom videu. Ovo su sveće koje smo dobili od tog brata koji nas je vodio i imam puno, možda 40-50 sveća ovakvih imam odatle, dao nam je prosto i očistog su voska, ne mogu da vam opišem kako mirišu, da bih ja ceo dan mirisala, kako su lepe. Monah Stefan se sedi u jednom staklenom kavezu kao delu, kao sobi mala napravljena, vidjet ćete evo sliku tu da vam pokažem. On sedi, preminuo je u 580. godine, eto u 6. veku, i preminuo je moleći se brojanicom sedeći. Njegove mošti dan danas su u tom položaju, u sedećem položaju. To su za mene stvarno Božja čuda. Njegove noge, mislim, pogledajte prethodni video da vidite, ja sam snimila, njegove noge, njegove ruke, njegovo telo, on sedi, jer pazite, da je to kostur, ne bi mogao da sedim, to je njegovo telo koje je obučeno. Ja ne mogu da verujem da on nije proglašen svetcem, to je čovjek čije telo još uvijek je neraspadnuto 15 vekova, ljudi. To je nešto za mene možda najveće Božje čudo koje sam vidjela u Svetoj Katarini. Tako da taj video pogled, to sam snimila. Ono što također je vrlo karakteristično za manastir Svete Katarine, pored Svete Katarine koja ima taj prsten koji leči i koji pomaže svima verujućim ljudima, je, nalazi se i žbun nesagoriva kupina. Evo, to je nesagoriva kupina. Ja sam stavila u vodu da mi stoji. Međutim, vidite, malo ima zeleno na vrhu. Evo, i malo zeleno ovde. Međutim, suši se. Evo, vidite, ovaj list se suši. I verovatno se neće primiti. Mislim, znate zašto to kažem? Ja sam stavila da stavim u vodu da mi bude svežije što duže. Jer nam je to čovjek isekao i dao. To se ne radi nikom, verujte mi, to tamo ne može, to je ograđeno, da bi neko prišao i to mi ne može da se dohvati. Ono što opadne na pod može da se pokupi, ja imam to u kesicu, smo svi skupljali da ponesemo kao sveto. Međutim, čovjek nam se popeo i seko i svako od nas, neko je mnogo, ja znam, žene su ponele po 5-6 grančice, ja imam samo ovu jednu. Međutim, zašto kažem neće se primi? Pokušali su naučnici, ljudi iz celog sveta da presade nesagorivu kupinu u celom svetu, bilo gde, nikada je, nigde nisu presadili, ona raste samo tu u Svetoj Katarini, na tom jedinom mestu i nigde više. Znači, niko nije uspio da presadi, pa verovatno neću moći ni ja. Ja bih volila da ona pusti žile i da počne da raste, ali prosto u to ne verujem, jer nema nikakve uopšte znake da je tako nešto moguće. Ne znam, ovdje je napravilo se nešto, ne znam šta, iskreno, ali nisu žile. Vidite, nešto ima tu, ne znam šta je to, vidite kako se napravilo nešto. Srećna sam da imam i čuvat ću je tako koliko god, ako se osuši, čuvat ću je neosušenu, ali nesagoriva kupina je mnogo bitna zbog toga što ona postoji kao sveta tu, jer je Mojsije video vatru u ovoj kupini i tako je on saznao od Boga 10 Božijih zapovesti, cijela priča postoji o tome, ali ja samo da vam pokažem nesagoriva kupinu koja samo tu rađe i laboratorije su proučavale, kažem, pokušali da presade, proučavale sastav i kada hoće da vide koliko je stara u laboratoriji, oni kažu da je stara 3.500 godina, koliko je Mojsije. Znači, prosto ovo je jedno, također jedno čuda Svete Katarine, zato vam kažem, tamo svako treba da ode, jer tamo je na svakom koraku Božje čudo. Tamo je stari zavet, tamo je stari zavet nastao. To su neverovatne stvari koje su mene opčinile, mogu da vam kažem. To je za mene nešto što sam doživjela neopisivo i želim da ponovo odem da to doživim, jer mislim, stvarno, nemam reći da vam kažem koliko je važno. To su također mnogo svete stvari, ovo sve što držim, držim se velikim poštovanjem. Ovo je Sveta Katarina, jedna ikona, želim samo da pokažem, koju sam kupila i prosto mi bude žao da otvorim. Vidite kako je ona lepa. Vidite,
To je Sveta Katarina i evo je ovdje Sveta Katarina, možete da uporedite. Vidite, lepa, mlada, prelepa. Onda želim da vam pokažem, tamo sam dobila, nema da se kupi, ali sam pitala u manastiru monaha i dao mi je ovo sveto ulje Svete Katarine i evo je Sveta Katarina na slici i mogu da vam kažem, neverovatno da su se sva slova obrisala. Apsolutno sve ostale na slici. Ja ne znam da možda vidite. Pogledajte, samo Sveta Katarina i sva moguća slova su se obrisala ovde. Ja ovo ne mogu da verujem jer je tu pisalo manastir Svete Katarine. Čuda, donela sam mnogo tamjana različitog, evo da vam pokažem, različitog mirisa, jer ovdje piše od limuna, bloom, kada cveta, ovo. Potpuno neverovatno, vidite kakav tamjan. Ja ne mogu da vam opišem. Mislim, ako neko želi da mu pošaljem tamjan, slobodno neka mi se javi, ja ću da mu pošaljem nekoliko zrnca tamjana i pomešite sa svojim tamjanom. Ovo je tamjan violet, od nekog cveća, drugačije potpuno, znači ako neko želi neka mi se javi, ja ću da mu pošaljem tamjan, pa pomešite sa svojim tamjanom tako da dobijete, znate sami, kao ulje kad pomešate, jedna kap ulja, sve to vam je dovoljno da napravite, da stavite u ulje obično i osveštate sami svoje ulje tako da imate veću količinu. Recimo ovo je drugi tamjan koji prekrasno miriše, ta kutija mi je pukla usput kad smo dolazili, također i brojanice i imam još ovo je asparagus, drugi, drugačije potpuno miriše, tako da, eto to. Ono što sam ovdje sam vidjela sada pa sam se sjetila, ovo su samo male ikonice, u stvari sličice manastira i okoline. Ja sam željela da kupim Svetu Katarinu kao što sam poklanjala, kao presvetu Bogorodicu, one male ikonice, 40-50 krstića da poklonim svima, sve prodavnice, tri koje postoje u manastiru, ja sam obišla, uopšte toga nemaju. Oni nemaju sve, ali imaju ono što treba da imaju, imaju tako velike stvari. Ja sam tako kupila Isusa, to sam pričala u videu kada sam posjetila Tumane. Moja želja je bila da odem u manastir Svetu Katarinu, kupim Svetu Katarinu, veliku ikonu, veliku, ogromnu, i kupim Isusa Pantokratora, ovu ikonu, samo što također veliku, baš onako veliku sam kupila, ogromnu, ogromnu. I odnela sam u manastir Tumane, poklonila, tako da i vi imate priliku kada odete da se pomolite. Kada vi odete u manastir da se pomolite ovako predivnim ikonama.